Čaj da ti ja poslom. Sačekaj. Dobro. Duo, vidiš napred. Koliko si bio pisao? Ništa sam. Mirilo se, vi što ne duva. Će ispasti bolje nego... Bolje. Da ih mrak ne uveti. Neće. Za nas koji ne znamo, možete reći da se piše. Svaki put. Sad sudje sudi. Rekao sam. Nemoj da se uzaj. Žiran. Moj, 4 sata laje. Moj, 4 sata. Sad odošao Saša i se. Cijelo ljeto mi je nestalo. Cijelo ljeto. Vratili se od 18. nadašnje. Jedan mi je odmah, nego 5-10 minuta se prijavio. Posle od njih mi se vrati još 6. 7 se vratio. Da se mogu da se malo na drugi odlak. Nešto ne tako jedan hvala. Imao si ono je... Hoće on izleti, on sad i poleti. Samo da se spušne, sad je to problem. Ma spuću se oni uvijek. Siće oni neki. Siđe oni nije. Samo da izlete. Dok uveti mrak, dok se sip. 10 minuta nije. 10-15 minuta Ali ovo ranije. nije. Evi sad sam malo... Neka. Nikad se ne zna šta će se do kraja desiti. Panorama je Znači, prava. znajući Neđu Noćna. koji ga baksu stera u pičku, ve. Evo sad samo postoji pastić ovdje i način. Da se zadnje veze napisat ću ovako. Da napišemo ovdje druga. Druga. Ovdje će druga, sad će ovdje treća. I odmah se ne piše, kaže, Bežnja. Ovo je vidjeti samo jedan. Gle bre. Što je radi? Kaže, ova 3 ne. A ovo mi se nije dešavalo, na primjer da mi se odvoje ovako 3. Imaš koliko, pa vidiš da nema. Ne, šalim se ja, okej. Znaš ono, ali od oni dočekat nećeš. To ne utakmice. Sremska Mitra. Ima dosta tih golba, prvi samo kad poleću. Vjerovatno, a sad vidiš mrak. Evo je. Sve što mi se odvajalo, to nije izbacilo. Ajde. Ovo su jatoče. Ovo su je. A gle sad voda. Ovo je sad, ovo je voda. Evo, ajde, samo se pokupi. To je problem kod malo dubljih bošća, što se teže jako. Ali vidiš, ovi su brzo. Vraćaju se ljudi. Ne, za tako dubokara ovo je savršeno. I sad oni sljedeći godine trke.
ovo je pravi break. Svaka čast, Teđo, moramo te ženiti pička mu materina, ne daš se, jebi ga, Sedam. Koliko imaš matičnih parova? Prvo to je unutra 9, imam oko 13. Ali leže mi sad, imam nešto vezano, sad nešto malo pojačavam veselina.